povereništvo stranke Spas za opštinu Arilje je upravo predalo svoju listu opštinskoj komisiji koja će izvršiti preglede, nadamo se prihvatiti našu listu. Imamo overene potpise oko 250 birača i 25 kandidata za odbornike. Tako da to su novi mladi ljudi, mi smo neka nova opoziciona struja ovde u Arilju i nadam se da ćemo na ovim izborima, da će narod prepoznati to što mi nudimo. Na listi su sve mladi i provereni ljudi, tako da očekujem da ćemo dobro proći na predstojećim izborima. Ukratko, šta je to što vi nudite? Pa, prvo i osnovno, mi znamo kako je stanje u Arilju najbolje i znamo šta nam treba, šta nam ne treba. I u skladu s tim, prvo ćemo se bazirati na ekonomiju, onda na porodicu, sve ono što znamo da fali ovde, infrastruktura i ostalo.